bre, deca. Deca. Deko štan, poj onuj kako kad se od Karakule na Bilaču Preševo iz Skoplja udari. Noć letnja, šar planina u nebo štrči, a ispod njuma leglo mrtvo i pusto Kosovo. Drum širok, prav, carski, po njega se rasipali anovi, bašče, česme, seraj, mesečina grenja, Martinka mi u krilo, a konj, Dorča moj, ide nogu pred nogu. A Čalgidžije, što gi još od Bilački An povedešem, peške ide po mene. Smiriv mi oni i pojev, tanko i visoko kroz noć i na mesečinu mi sviri. Aj seraji i bašče kude mlade žene i devojke okoše drvan i na mesečinu oro igrav, grneta sviri. Dajre se čuje i pesma. I to je ne pesma, već glas samo. Meh, pun glas. Slada glas kako prvo devojačko milovanje i celivanje. Pa taj glas ide, s mesečinu se lepi, treperi i na men ko melem na dušu mi pada. I ko štan, tu i pesmu da mi poješ, to je vreme da poješ, a to i vreme više ne dođe. Jer za toj ću vreme ja žalam da umrem, s otvoreni oči u grob ću da legnem. Oj, žal za mladost, za moju slatku mladost, što mi tako ništa otide i brdo ostavi. Oj, i vikaj, moli mu, neka mi se samo još jedan put vrne, da mu samo još jedan put osetim, pomiriše. Smilite me, zašto sve ćeve potepam?